Ako voliš gaming, na pravom si mestu ti. Udari like, share, sub i sve tako dalje. Pozdrav gaming manijaci, sa vama je Lazar na kanalu Gaming Bro. Izvinite, malo sam promukao, pevalo se, slavilo se, pa ono, sada je sve stiglo. Danas šta radimo? Pa ništa specijalno, danas ćemo da radimo, evo ovako nešto, kao što ste vidjeli na početku. Tiče se gaminga, moj novi miš, Yankee Shadow, znači ono, mnogo mi se sviđa kutija i dizajn, sviđa mi se što je napokon kutija na lepljenje i to mi se jako sviđa. Naravno miša sam morao da kupim pošto sam, dok sam igrao Fortnite, polomio moj miš MSI Samurai koji je bio fenomenalan zapravo, 4000 DPI i znači ono, jebi ga, u Fortniteu sam se nešto iznervirao, udario i ostao mi miš skoro pola u ruci, tako da njemu popravke nije bilo sigurno. Mogu da kažem da je ovaj Yankeev miš jako dobar u ruci, dobro leži, što mi je jako bitno, meni je to najbitnije. Može da bude i miš od 120 evra, a da mi ne leži u ruci i neće mi biti dobro, neću moći da igram igrice, tako da najbitnije kod svega toga mi je da miš meni bude udoban i dobar. Ovaj miš naravno nije preskup, koliko, 15 evra ili ti 2000 otprilike, znači ono gore dole. Naravno miš ima 2000 DPI, znači ono sivo žutje, svetlimo žuta boja, ima 5 tastera, znači ono napred, nazad, levi klik, desni klik, scroll i DPI, znači 5+1 ako računamo pravilniji scroll, nisam ga računao, tako da ljudi moji, za ovakve pare kabli je ono pleten, nije čist kabli, crno-plav je i ono, jako je dugačak i ono, meni se to sviđa, nije običan kabli i neće brzo da propadne, što je najbolje. Tako da ljudi moji, mogu da vam kažem da sam s ovim mišem izvukao i prvu pobedu u Ring of Elysium, znači ono, prva pobeda je pala sa ovim mišem, tako da ono, sviđa mi se kako radi na ono pucačkim igricama, tu mi je zapravo i najbitniji miš, za sve drugo i nije, ali za pucačine mi je najbitniji, tako da je stvarno super. I ono, naravno ako želite miš možete ga naći u Win-Winu, ja sam kupio u Win-Winu, imate 2 godine garanciju, tako da ljudi moji, stvarno je ekstra i meni ekstra služi, tako da vidimo se i pozdrav, uživajte!